Skupili smo to za mesec i kusur, mnogo brže nego što smo mislili i zadovoljni smo tim rezultatom. U okviru crowdfunding kampanje koja je išla preko interneta smo skupili oko 260.000 dinara i to je odlično, znači to je više nego što smo ciljali. Mada posle kampanje su stigle neke donacije koje nisu bile u novcu, na primjer timnjak nam je poklonjen i tako. Prikupili smo 101% od planiranih sredstava, to je u našem slučaju $14.000. Početnih 25% koje smo obezbedili zapravo su bili naši prijatelji iz dijaspore mahom, koji su prihvatili da tog dana u okviru kampanje prvog ili drugog dana uplate sva ta sredstva kako bi projekat prikupljanja krenuo kao uspešan. Kupili smo onoliko koliko smo planirali, nekih $10.000, toliko je bio cilj, malo smo prebacili preko $10.000. Zadovoljni smo u principu kampanjom, zadovoljni smo u onom delu gde smo testirali tržište, gde su korisnici naših igračaka da su izuzetno zadovoljni. Dobili smo fenomenalne slike beba koji se igraju sa našom igračkom i sa tim smo zaista prezadovoljni. Naš cilj bio je da prikupimo poslednjih 200.000 dinara koji nam je falilo. Bekeri su prepoznali da se radi o izuzetno dobroj igri, originalnoj, tako da je ona imala preko 2.000 bekera i preko 107.000 prikupljenih dolara. Veoma smo zadovoljni, ne samo zato što smo postigli cilj i prikupile sredstva, već zato što smo videli da postoji neka zajednica koja nas stvarno podržava i koja želi da učini da se naš projekat dogodi. Ono što bismo eventualno promenili jeste da se bolje organizujemo. Snimanje videa je trajalo kratko, ali konačan izgled samog videa je recimo bio tek posle 8 meseci. Iskustvo je bilo jedinstveno, super uzbudljivo i jedva čekam da uradimo nešto slično. Ukupno iskustvo je krajnje pozitivno. Nakon kampanje tek nailaze izazovi koje treba rešavati. Način slanja, način komunikacije sa carinom, ali sve se to rešava u hodu. Kada postoji motiv, onda se problemi lako rešavaju. Baš smo zadovoljni zapravo što smo učestvovali u tom. Baš se ispostavilo da je trebalo to na taj način raditi i evo ovih dana baš instaliramo grejanje zahvaljujući toj akciji. Sigurno da bismo neke stvari drugačije uradili, mi nismo baš poznati po tome što smo preterano organizovani. Ne znam šta bismo uradili bolje od ovog što smo uradili. Jedino što bismo možda promenile jeste da naša kampanja traje duže i da smo možda sa dužim periodom i pripreme i dužim trajanjem kampanje mogli da postignemo i bolje rezultate. Ključna stvar koju smo naučili u vezi sa crowdfundingom jeste da odmori su baš onako pipav teren. Treba ciljati na ove periode radne. Mi smo praktično u pripremi za kampanju bili skoro 1.5 godina. Tako da morali bi mnogo bolje da se organizujemo za sledeću kampanju. Prvo mora da se malo poradi na marketingu. Mi smo sve kampanje apsolutno bez centa uloženog u reklamu, tako smo kretali. Nismo čak se ni trudili da nešto animiramo, neke svoje prijatelje ili kontakte. A za izmenu možda, za sledeće kampanje možda profesionalni pristup u izradi video snimka i možda konsultovanje neke reklamne agencije oko toga gde i kako prikazati. Jer nije isto da li dopre informacije o kampanji do 100.000 ljudi ili do 500.000 ljudi.